Užas. Lunađugani bile presrećne kada je ugradila silikone. Otad nosi samo duboke dekolte, ali pošto se nije podržavala i pridržavala propisane procedure, javile su se komplikacije. Luna je godinama patila što nema veći grudi. Nikada nije mogla da nosi većinu stvari koje joj se sviđaju, jer je, što bi se reklo, bila ravna kao daska, pa je sa silikonima bila presrećna. Ali sad njena nestrpljivost stiže na naplatu. Pošto nije nosila stezni koliko su lekari odredili, silikon koji bi trebalo da stoji na svojoj poziciji nije srastao i dobio svoje mesto. To se sve češće dešava mladim devojkama. Luna je veoma kratko nosila steznik jer nije mogla da izdrži. Želela je što pre da obuče dekoltirane stvari. Sada kad je primetila da se ovo dešava, veoma je uplašena. Anabela je danima van sebe jer zna šta je prošla kada je operisala rak dojke. Već su bile kod lekara koji su ih uputili na onkologiju, pa će nakon detaljnih analiza znati kako stoje stvari. U svakom slučaju, neminovna je mala korekcija grudi, kaže izvor, blizak Luni Đugani.